Pa, napalo me nešto, nadala sam se, ali ne bih se nadala da će biti puno, da će biti neki pas. Važno, sve sam očekivao da mi se nadala. Anđela je rekao da je sigurno da ćeš ti stati za nje, pogotovo kada čujem da je najkrčka kala, šta je se sve desilo, da li je to ništa da se stala i unutra, tako da ostala sam. Da, tako nam je rekao. Je realno tako da ti je? Ne, mi smo bili u vezi, to što se pokušalo nešto na metru koje se provalo, to ne znam šta znaš što je tako dešavalo. Mi smo bili u vezi, nego jednostavno nije ovdje neke strane koje nisu naše dobre za pohvalu, tako da ja negdje nisam izgledala. Ja danas sada, neki stvari ćemo izgledati. A šta misliš s obzirom? Da li da ne? Može sam svima na sudu i to ako ja obočujem. Jel misliš da će vaš odnos moći da opstane u tom slučaju da njena porodica ne pomoći? Da vidi ovako, naša mislika mi zavisi. To su neki ličeni koji odnosi, poremećeni, bolesni, monstruozni. To su smo radili moji temeli katastrofa, bolesti kako sam ja ovako, onaka, a ja sam stala uz njihovo dete, kada niko nije, kada su svi tamo osuđivali, ja sam bila ta. Tako da sve ono što su oni pričali, tek će vidjeti šta je, nisam što stigla do telefona kako treba, tek će vidjeti šta je kako i nasad da će mi spremiti, tako tu zbog će dedica Srbi, tako te džabi, te, sve pare te koje im uzmem najvjerojatnije ću da podelim, nešto ću podršiti na ovom organizu najvjerojatnije, a i da ću ljudima koji mi to nekako. A da li, ukumite mi se. Ako ostaneš u vezi sa Anđelom, a tužiš njenu porodicu, šta misliš kako će se ona osjećati? Vidi, ja sam uvek govorila i uvek sam izvojala taj odnos. Mene nije i nije prijatelja. Oni su ti koji su mene veđali, su ti koji su iznosili važe, meni, oni su se to negdje započeli. Oni su neko ko je sopstvena čerka derogirala tamo u realiti. I pismom i tim nekim stvarima gdje su njim oni psihički negdje da vrši kulturno njom. Anđela je preživjela sve i svašta tamo. Ne znam koliko je to napravo, sad se ispratilo kako to propraćeno i šta je tačno zazelo. Ali devojka stvarno preživjela sve i svašta. A to su napravili moji roditelji. Naravno, ja ne napravila neke stvari, ali sve ono što je Anđela me i pričala, još ne ispričane moje stvari koje ja znam. A najverovatnije ću ispričati, budem mi morala. To će da bude šokantno, to će da baš bude onako. A šta ti je Anđela rekla sada kada ste se videli? Ja verujem da ono što je počela za politiku, sve to istinu. Ono što je posle rekla porodica, da je ona sve to izmislila? Za te priče o porodici, o ujaku, o... To je još mnogo toga što nije iznašeno. Pa nije bila negdje sigurno mene, najviše iz tog razloga se negdje uplašila, uvijek je bila tu na dve strane, ali ja nisam zvoljala da priča o porodici, iako se govorim kako ja nije nadmećem da priče, i to ja sam ispričala sve vreme da priča o tome i da uopšte potiže ta tema, tako da mogu da najveće šta hoće li jedna što je istina, tako da ja sam u tom njihovom odnosu čisto, jako se oni ne ide drugačije, to pokušam da predstavim, ali nije to bazilo tako. Šta planiraš nakon Elite, da li ušao u narednu sezonu? Nikad u životu. Nikad u životu ne bi ušao Elitu, zato što sam ja neko ko je bio zagovornik pravde, neko ko je pričao istinu, neko ko sam najstrašnije sabotirali, i jesam sabotirana sam mnogo, i mnogo načina sabotirana, iako sam stajala i studi, tu nepravdu, pokušali smo ljudi mi se motivili, ali nisu uspjeli, jer ja vidim da ja imam da se izbudim svoju reč, tako da nadam se da je bar neki široki auditorijum što ovo da kaže, čuo. Si se jako dopala, jako mi se dopala tvoje raspričaš, sam danas jednu veliku armiju fanova, koje sada možda još uvijek. Pa možda se naći neko kao ja, neko ko će biti možda sličan meni ili možda i bolji od mene,
neko ko će moći možda neke stvari da promeni, ali ja nisam uspela se zdrugila, šta da radim, tako i tako. Ja se sjećam našeg razgovora pre nego što si ušla u elitu, bila si nekako povučena, tiha, sada si pričljiva, nekako promenila si se. Šta je tebi doneo reality? Nešto dobro? Da li si nešto dobro iskoristila iz cele ove priče? Ja nikad nisam bila pred kamerama i to je mene onako šokiralo, svetla, kamere, ne znam gde da gledam šta, bila sam ja pogubljena i to. Ali kada je bila ono za policiju, kada sam ispričala svoju priču, iako to nije ispričala priča, to sam mali jedan neki deo te poliče priče, iako su kasnije to koristili kao argument proti mene, kako bi me negdje ponizili i dividirali. Tu je bilo moje pucanje gde sam naglučala da ću budem najsurovija što mogu, da ću sve da komentarišem. Pa čak vide koji su bili sa mnom negde u dobrim odnosima, isto onako kao što bi napolju svoje prijatelje, drugari ili bilo koga. Isto. Tako da nisam birala ko je šta, da li neko dobro sam da nije, uvijek sam gledala da budem onako iskrena kao što to i jesam i ovdje u prvoj dimenziji. To je to, to sam ja, sve sam to ja. Samo što to vređenje i to što mi je podrška negdje zamerila, to nisam ja, ali tamo moraš biti tako. Moraš veđati jer ako dopustiš kao što su mnogi izašli, mnogi su baš bili u vašem psihičnom stanju, kad pustiš da te gaze, ono te baš gaze. A ja nisam tala gazom da me gaze i sve to mogu da čekaju od mene.